Nakon teške bolesti u 81. godine preminuje legendarni futbaler, trener i sportski direktor Petar Nadoveza. Tužno vesti je objavljena na sajtu Splitskog hajduka, a preneli su je hrvatski mediji. Nadoveze je bio Golgoter Hajduka i reprezentativac Jugoslavije. Rođen 9. aprila 1942. u srpskoj porodici u Šibeniku, odakle je stigao u Split 1963. i Hajduku je proveo 10 godina pre nego što je pojačao Lokeren. Za Hajduk je odigrao 460 utakmica na kojima je postigo 296 golova, Osvoji je titulu prvaka Jugoslavije u sezoni 1971 71 dva puta kup, a dva puta je bio najbolji strelac prvenstva Jugoslavije.